Dobro jutro, nedeljno je jutro, evo izlazi sunce, ja volim ovako rano da dođem, da prošetam svojim zasadom, da pogledamo šta nas to čeka. Planiramo radnike, pa eto da vidimo koliko bi nam trebalo, pa eto jednu temu koja je plaši mnoge, mnogo, svi malo znamo o njoj, a stalno se priča o tome. Radnice o navodnjavanju i prihrani borovnice. Ja stvarno nisam stručan. Nemojte da uzmete ništa zdravo za gotovo što ja budem rekao, ali ću vam prenesem jedno iskustvo drugih ljudi iz inostranstva s kojim sam pričao i koji su stvarno onako eksperti u gajanju borovnica. Radi se o navodnjavanju i specifično. Ona je specifična po pitanju toga iz razloga što korenov sistem borovnice je mnogo drugačiji u odnosu na druge biljke. Ona traži mnogo vode u nekom trenutku, nema onih sitnih iglice da možda upija onu vlagu, ali traži posle toga i malo, malo suvlju sredinu. Ne voli da bude puno vode i da leži u vodi, ali voli da prođe kroz nju onako, onako poveće količine. Zato je najbolje, po mom savetu, to sam primetio, da svoju borovnicu navodnjavate iz više puta dnevno. I da kada prođe dan, tamo negde 6-7 sati, prekinete i da ostavite da se dobro prosuši do ujutru, odnosno kad već krećete ponovo. Tema je drugačija. Radi se o prihrani. Malo ljudi zna i kad čujem ono gram po biljci, već se naježim. To vam ne znači ništa. To su totalne gluposti. Možda neko da ubode, ali eto, to je baš stvarno slučajno, tako možete upropastiti biljke. Zašto? Zato što svako ima različitu vodu, tih mikro i makro elemenata u vodi ima različitu, ECMO je različit i naravno substrat je različit. Zato vam treba ekspert, odnosno vam treba stručno lice koje će da odradi analizu vode na osnovu koje ćete vi da radite prihranu. Prihrana se profesionalno radi u ppm-ovima, što otprilike znači koliko mililitra đubriva po litru vode dnevno. I to je jedan obrazac koji mi mora da znamo, niko to ne zna, sve su to nagađanja, iskreno da vam kažem. Ja sam dobio, kažem, od prijatelja iz inostranstva nešto što liči na neku tabelu, gde se samo menja, naravno, MPK u toku sezona vegetacije. I to, evo, pokušavam od sledeće godine da uvrstim u svoju prihranu. Zašto vam ovo pričam? Onaj ko ima EC 1000 ili 500 neće moći da nađubri dobro borovnicu, zato što već preko 1300, 1500 EC-a dnevno može da utiče na koren borovnice, odnosno da bude toksičan po koren i da biljka počinje da stagnira. Naravno, svi oni ozbiljni koji već rade, ja to ne mogu da uradim iz razloga što su mi takve vreće, moje vreće nema jedno, ljudi koji imaju one prave saksije, oni mere EC oced, tako da kada doteraju, odnosno na kapljačima pre biljke izmere EC koji je, ne znam, navodim primjer 1500, mere oced i na osnovu toga u procentima koji se izgleda dan danas nagađa koliko je potrebno vode dnevno, vi merite koliko je EC preostalo. Ako se taj EC povećava, znači da biljka ne jede i da je već zasićena, onda vi to polako smanjujete prihranu, pustate čistu vodu dok se biljka ne stabilizuje i onda na osnovu toga merite količinu hrane koliko će ona da pojede dnevno. To je prvi pokazatelj i stvarno može čak i jedan trenutno od najboljih. Ja to gledam po listu i merim EC pre toga svojim meračima digitalnim kojim sam lično napravio i tako da kod mene to ide, biljke su mi ok što tiče toga, ali nije to profesionalno kod mene baš najbolje, tako da planiram da to sad odradim i doradim sledeće sezone koje ću vam pokazati kako to u stvari treba. Šta je poenta priče? Kada budete navodnjavali, kada budete hranili biljke, vodite računa i biljka se hrani sa mešavinom đubriva u ppm-ovima. Znači, svakoga dana moraju ići mikroelementi, svakoga dana moraju ići NPK u određenim mililitrima po litru vode po parceli. Kada budete našli tu računicu, teško da će ko moći u Srbiji da vam pomogne, ali ja to samo skrećem pažnju, vi ste završili svoj posao i imat ćete dobru kalkulaciju koliko u stvari vama treba par za jednu godinu navodnjavanja i za troškove navodnjavanja i prihrane vaših zasada. Što se tiče pH, svi dobro znamo da
mislim, dobro znamo, a ovi koji su početnici, samo moramo da im kažemo da svakog dana se pH kontroliše, odnosno svakog dana se kontroliše pH putem vode u substratu, odnosno kiseli se substrat, i oni koji imaju tretman vode koji odmah daje 4,5 do 5 pH i mali EC, su završili posao što se me tiče, i svakim častom, oni su mirni i mogu mirno da spavaju, dok mi koji to nemamo, imamo vodu pH 7, stalno mora da se dobijemo putem limunske kiseline, sumporne kiseline, kiseline đubriva, odnosno đubriva na bazi sumpora, koje kisele substrat. Šta sam hteo da kažem i zašto je bitan taj EC, odnosno konduktivnost vode, je bitan zbog prihrane. Analiza vode je jako bitna, zato ko ima EC 1000, taj već ima problema. Nije to ništa strašno, ali kažem, već je to neka granica. I ako trebate da nahranite biljku do 1500 EC-a maksimum, imat ćete prostor samo tih 500. Tako da onaj ko ima EC 200, imat će mnogo više prostora i mnogo veće prostora da stavi đubriva, gde će biljke moći bolje da napreduju, nego onaj ko ima 1000 EC-a. Zato je ovo specifična kultura. Specifična kultura što se tiče toga, i najbolje da imate tretman vode, i tu eto to poskuplje cenu, tako ko se bavi borovnicom treba to obavezno da razmišlja. Neću da dužim klip, eto, baš mi se ovako svidjelo, nisam u suštini nešto rekao posebno, nisam stručan i ne smijem da pričam, nemam pravo o tome da radim, zato što je stvarno ozbiljna tema, ali eto, čisto da vam skrenem pažnju, kada prihranjujete biljku, vodite računa EC, pH, mikroelementi, i molim vas, nema miligram, odnosno gram po biljci, nemojte s tim nemojte da slušate nikog ko vam to bude rekao, to je totalno pogrešno. Morate da merite EC vode i morate da znate koliko ppm-a, đubriva, MPK, mikroelementa ide dnevno ili svaki drugi dan, zavisi, ali možete u ppm-ima slobodno dnevno dajete đubriva, ništa neće da ih fali. Veliki pozdrav, šta vam kažem, svako dobro.